Dame i gospodo, koleginice i kolege, drugarice i drugovi, dobroveče i dobrodošli. Nalazite se u velikoj sali Saveza samostalnih sindikata Srbije ovde u gradu Bistrici ili u Radničkom domu, kako ga mi znamo, u Vojvodstvu Srbija, u svetoj zemlji Srbiji. Prisustvujete predavanjima pod nazivom Zabranjena istorija ili istorija koja je Berlinskim kongresom zabranjena Srbima. Za one koji su prvi puta ovde, ima vas dosta koji ste prvi puta ovde, ja sam Ivan Dragović, sam visokoškolski nastavnik na Visokoj poljoprivrednoj školi ovde u Novom Sadu ili kako bi neki rekli poljoprivredni fakultet i voditelj ovih predavanja od početka. Ovo je 12. predavanje u 9. nivou od maja prošle godine ili 86. po redu, a počeli smo 2005. godine. Počeli smo na Visokoj poljoprivrednoj školi, ali su nas odande istrali predsjednika Skupštine Vojvodine zbog ekstremnog nacionalističkog delovanja grupa i pojedinih godina za one koji su sada prvi puta ovde u Prednjačkom muzeju i odande smo, zato što je muzej pod vlašću žutih, odande smo proterani pretprošle godine, tako da evo od maja prošle godine radimo u ovom prostoru. Ovo predavanje odskače od ideje naših predavanja, organizovano na zahtev sindikata penzionera. Znači, mi se bavimo pre svega drevnom srpskom i skorijom srpskom istorijom, pre svega drevnom srpskom istorijom, ali smo uslišili zahtev našeg sindikata penzionera, su nam oni omogućili da radimo u ovom prostoru, da čujemo ovo večerašnje predavanje. Nažalost, dok smo mi ovde okupljeni i sedimo, imali smo temu prošle nedelje vezano za Srbe, rimokatolike, takozvane Hrvate. U ovom trenutku se odvija predstavljanje dveju knjiga u Subotici koje se bave hrvatstvom vojvođanskih bunjevaca. Pa ćemo opet morati da odgovorimo na to, na te dve knjige i taj odgovor će biti moćan i bit će za dve nedelje 18. marta. Mi smo borci za istinu, jesmo nacionalisti, hvala Bogu, nismo šovinisti, ali smo borci za istinu, zato što istina je nepromenjiva i večna i kako god ili koliko god je krivotvorili, ona iziđe na videlo. Naše prethodno predavanje je zainteresovalo javnost, pogotovo zaposlene na visokim školama, bili oni koji su bili prisutni ovde krišom, a bili oni koji su posle dan, dva, pitali kad je ono predavanje, stvarno nisu smeli da se poje ovde, ne znam u čemu je problem prisustvovati ovim predavanjima. Zahvalio bih se Savezu samostalnih sindikata Srbije i sindikatu penzionera što su nam omogućili da radimo u ovoj sali. Zahvalio bih se sredstvima obaveštavanja što se skupili u ovakvom broju, stvarno je zadovoljstvo videti vas ovoliko ovde okupljeni. Zahvalio bih se učenicima Visoke poljoprivredne škole što su revnosno lepili plakate, iako je bilo ekipa koja su odlepivali plakate, jer su me neki ljudi zvali da pitaju gde su plakati, znači počeli smo ponovo da se borimo plakatima kao pre 7-8 godina. Zahvalio bih se na vašim dobrovoljnim prilozima, kutija je ovde, ako možete nešto ubacite kasnije, jer na osnovu tih sredstava koje prikupimo mi platimo putne troškove, platimo plakatiranje, izradu plakata. Zahvalio bih se našim snimateljima iz Petrograda, gospodinu Nedu Isaku i Dušanu Radojeviću i našem presnimatelju, što bi ja rekao, Borku Kovačiću, koji je ovih 10 prethodnih predavanja presnimio i polako ih stavlja na internet da možete da ih pogledate, da može i cela javnost i na kraju sva javnost da ih pogleda u bliže dalje okolini. Po 86. put ova govornica je slobodna da izađete i da kažete nešto ako se ne slažete sa onim što ste čuli ovde, ne vređajući nikoga. Mogu da vam najavim za sledeći put, znači, gosta, to će biti gospodin Slobodan Jarčević, publicista i politikolog, još uvek aktuelni ministar inostranih dela Republike Srpske Krajine. A predavanje će imati naziv Brisanje znakova srpstva, znači predstavljanje knjige u izdanju izdavačke kuće Miroslav. A sada bih dao reč našem večerašnjem gostu, gospodinu Svetozaru Radišiću, da predstavi temu, znači, neoružani oblici ratovanja. Izvolite. Ja se osjećam kao da nikad nisam otišao iz Novog Sada, iako sam iz Novog Sada otišao u Beograd.
1979. godine. Ovde sam povremeno i u ovoj sali sam bio samo jedno. I to kada je Nikola Aleksić organizovao onaj pokret protiv Evropske unije, ako se sećate. Tada je Miloš Knežević govorio sa mnom i ja nisam ni znao zašto je Nikola nas pozvao, tek sam video kada smo nastupili, nas dvojica odradili svoj posao, rekli smo što mislimo o Evropskoj uniji, a onda vidim da je tu organizacija nekog pokreta u koji se naravno nismo uključili, ne zašto nismo isto mišljenici, nego zato što ja nisam član ni jednog pokreta, pa nisam hteo ni ovog puta da se uključim ni u jedan pokret, jer je kada se u nekoj organizaciji već zavisite od mišljenja svojih pretpostavljenih i samim tim ne možete da budete slobodouman čovek. Dakle, slobodouman čovek podrazumeva da bude baš onako sam usamljen i da nosi taj svoj krst na leđima. Dakle, ako ste u nekoj organizaciji, onda vaš šef odluči o tome šta mislite. Dakle, ovo je uvod, za sad vas pozdravljam od srca i drago mi je što smo zajedno. Ja ću večeras govoriti o ovoj neobičnoj temi, neobična jeste, pazite, s jedne strane zaista neobična, kao sve što je paradoksalno u životu. To neoružani oblici agresije, s jedne strane svi vi znate o tome. I vi koji ste se ovde okupili, znate da postoje te vrste agresije, ali nas je okupila baš izdavanje knjige na tu temu, neoružani oblici agresije, što je opet neka vrsta paradoksa, jer tema ne pripada ni vojsci, jer pazite, kad kažete neoružani oblici agresije, to svakako ne pripada vojsci i nikako nije logično da vam temu drži pukovnik koji je pripada u vojsci, jer vojska brani državu i narod od agresije oružjem. Dakle, sprema se za odbranu oružjem, a onda znači njoj ne pripadaju neoružani oblici agresije. Ali, nažalost, ne pripada ta tema ni civilima jer se nigde ne izučava, tako da je problem ne samo srpskog roda i građana Srbije i uopšte čoveka, što se ne istražuje u Srbiji, nego je to stvarno veliki problem što se nigde ne izučavaju neoružani oblici agresije. Dakle, ne postoje škole za to, što znači da je teško imati informacije na neki način objedinjene i što je moguće više sistematizovane, da bi se govorilo o našem zapravo životu. Vidit ćete ovo sve što ću vam reći, to je toliko životno, toliko je vezano za ono šta mi doživljavamo uopšte i na Balkanu i u našoj Srbiji i u Evropi i na celoj planeti. Prosto je, tema je vezana za naš život, a jako je opasna, sam naziv zove neoružani oblici agresije, govore o tome da je neko napadnut i ko sve može da bude napadnut. Može da bude napadnut čovek, grupa ljudi, bude napadnut celo društvo, država, pa i kompletni narodi. Mi smo, Srbi, tako sam i počeo knjigu, na neki način prozvani tim vrstama agresije iz prostog razloga što mi osjećamo tako, bar se tako osjećamo, koliko smo istini, to je druga stvar, ali mislim da jesmo, da smo napadnuti u svim dimenzijama u kojima je moguće napasti neki narod, tako da su Srbi napadnuti baš u ovim oblastima o kojima ću vam govoriti. Dakle, neoružani oblici agresije podrazumavaju agresiju u ekonomskoj sferi, u informacionoj sferi, u tehnološkoj sferi, u kulturološkoj sferi, religijskoj sferi, do rata polova i do napada na jezik i pismo. Ako postoji narod na planeti koji je napadnut u svim dimenzijama, onda je svakako to srpski narod, bar tako mi doživljavamo, jer očigledno imamo problem i sa jezikom i sa pismom, a kamoli sa ovim drugim komponentama. To što je neki narod napadnut u ekonomskoj sferi smo svi doživeli. Dakle, važno je reći kada govorimo o nekoj opštosti i kada vidjet ćete koji su kupili ovu knjigu, koliko je to
ozbiljna tema i šta se sve i gde događa i sve ćete vi to lepo složiti. Prepoznat ćete da je to sve bukvalno se i dogodilo, da se događa i verovatno projektovan u takozvanoj alfa projekciji da će se događati. Dakle, kao prvo treba na najopštijem nivou da se shvati da je reč i o sukobu civilizacija. Dakle, sada ja ću gledati što manje da vam govorim imena, da bismo se lakše razumeli. Dakle, govorimo o ratu civilizacije, odnosno sukobu civilizacija. Ovog puta smo svedoci sukoba između zapadne i istočne civilizacije i to se događa na dodirnici koja se zove Ukrajina. Dakle, tamo dotle je došao zapad. Taj koncept napada na istok traje više decenija i čak ono koliko je došlo do svakog čoveka, mi znamo da se širi NATO i Evropska unija, a to je samim tim, kad se otvoreno govori širenje NATO-a, onda se zna da gde se širi NATO i gde može da se proširi i videli ste kako to izgleda širenje NATO i na našem prostoru, jer je NATO prve svoje operacije uradio baš na našem prostoru i u Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj Krajini i na našem prostoru napadu na Srbiju i Crnu Goru, a posebno na Kosovo i Metohiju. Dakle, prosto širenje NATO-a se dogodilo i ovde kod nas i naravno kada su nas premoštili, otišli su dalje prema istoku i videli ste kako izgleda to širenje NATO-a u Afganistanu i Iraku i pretnje Iranu, pretnje Severnoj Koreji, Rusiji i tako dalje. Znači, u svakom slučaju to širenje je sukob civilizacija. Ja sam u knjizi otprilike sve što je moguće reći o tom sukobu, rekao bar onako najkraće što je moguće, sa podacima i sa predviđanjima kako će izgledati taj rat civilizacije dalje. Ali u ekonomskoj sferi mi smo svedoci da su nam uveli sankcije svojevremeno i na koji način su to uradili. Uglavnom se radi o perfidijama gde se izazove neki incident i optuži se narod za to da je nešto, uslovno rečeno, uradio što ne treba. Tako da smo mi ušli u ove ratove pre nego što smo osetili, uslovno rečeno, taj rat. Recimo, već negde 1988. godine, kada sam ja došao u kabinet saveznog sekretara za narodnu odbranu, nama je rečeno, budući da smo imali one godišnje budžete i uvek smo pisali, mi koji smo u kabinetu, ekspoze za saveznog sekretara u kojem je on trebao da izlaže pred Skupštinom i zahteva novac ili, ajde da kažem, moli za novac za sledeću godinu za budžet. Već tada, te 1988. godine, po 89. nije bilo novca za naoružavanje i mi smo već tih godina praktično bili sve slabiji u toj odbrambenoj komponenti. Naši poslednji avioni, ja mislim da su negde 1985. godine kupljeni, govorim sa ovim MIG-ovima 29, koji su tada bilo negde jedna eskadrila, 16-ak, što bi rekli, aviona, koji nisu čak bili ni kompletni. Tih 16 aviona se sad svelo na 3-4, ne zna se tačno koliko ih ima, i uglavnom sa malom ispravnošću, a u to doba kada smo mi imali MIG-ove 29, nismo dobili ni kompletno, znači nismo dobili radarsku tehniku koju je podržao taj sistem i prosto on bio go što se tiče borbenih operacija i nije ni tada ta eskadrila bila dovoljno sposobna za obračun sa NATO avionima sa mnogo moćnim sistemima kakve ima NATO i tada šesta flota i tako. Prosto ni tada nismo bili imali šansu da nešto uradimo u sistemu protivvazdušne odbrane sa loviškom avijacijom, jer smo bili tehnički i tehnološki mnogo iza njih. A kasnije, vremenom ulazeći u ratove, to što smo bili pod ekonomskom blokadom, što nismo imali novac
ni za plate, jer verujte da smo u to vreme dobijali 4 puta manju platu od onoga što nam je po zakonu bilo dozvoljeno, što znači da je naš lični dohodak bio otprilike, moj je bio četvrtina ili otprilike moja plata bila na nivou prosečne plate radnika u SFRJ, a to ljudi nisu znali. Naravno, mi smo delili sudbinu, kako mi kažemo, svog naroda i svog društva, ali o tome se ne govori, ali govorim samo zbog ekonomske komponente. Dakle, u toj ekonomskoj komponenti, onog momenta kad smo prestali da dobijamo novac, nismo imali prvo za naoružanje i na kraju smo svedeni na to da smo bili vojska koja je dobila plate, pa sve manje plate, i na kraju je taj odbrani sistem zbog ekonomske nemoći bio zaista u velikom problemu. Ali pazite, kad nemate ekonomsku moć, onda se podrazumeva kao sledeće da nemate ni vojnu moć, a opet posledica i vojne, odnosno nemate ni političku, naravno, i onda sve tri komponente moći splasnu i onda je nemoguće imati dovoljno snage za odbranu, a posebno od nekoga koji je, ili 19 zemalja, svaka posebno je jača od vas kad vas napadnu u vojnoj komponenti. Prosto smo mi iz ekonomskih razloga doživjeli sve ovo što smo doživjeli. Ali pritom, samo napravim ovu današnju paralelu sa onim što se događa u Rusiji, vi znate da je Zapad uveo ekonomske sankcije Rusiji i samim tim sve posljedice se vide. Naši ljudi koji su radili u Rusiji vraćaju se nazad, imali su do pre 2 godine, recimo 2000 evra platu, a sada već imaju 3-4 puta manje od toga i prosto, naravno, i zemlja od toga šta će se dogoditi u Rusiji i sa Rusijom ih je vratila na ove prostore. Hoću da kažem koliko je ekonomska sfera važna i šta znači agresija u ekonomskoj sferi, koliko je ona opasna za državu koja je napadnuta, a to se događa po konceptu koji smo mi u školi učili, da kažem, već decenijama unazad, i znali smo tačno kako to izgleda, te procedure. Kada se jedna zemlja napada, onda se prvo izoluje od sveta, ona se izoluje pre svega u informacionoj sferi, to znači da recimo Zapad i mediji na Zapadu, pa čak i školski sistemi uče da treba napasti neki narod koji nije podoban, ili recimo se satanizuje se narod, kao što smo mi bili satanizovani kroz ih, kroz školski sisteme. Vi možda verujete koliko su učili svoju decu od malih nogu, decu sa 10 godina, kroz časopise, kroz dečije časopise, da smo mi loš narod, što bi rekli oni, loši momci, i pritom ih pripremali za napad na srpski rod i srpske prostore, i posebno srpski rod. Zašto govorim? Pa napadnuta jeste Jugoslavija, ali u Jugoslaviji su napadnuti Srbi. Nije niko drugi napadnut osim srpskog roda, a to se dogodilo upravo kroz te medijske kampanje, koje se inače zove u nauci pseudoevolucija, ili može da se zove i to demonizacija, satanizacija, kako god su to nazivali. U svakom slučaju, prvo se izoluje zemlja u tom smislu da svet ne želi da sarađuje sa zemljom koju treba napasti, pa tek onda dolazi ekonomska sfera, pa u ekonomskoj sferi slabi se moć i onda počinju druge dimenzije rata, a to je prevashodno informacijona sfera. U toj informacijonoj sferi ili takozvanom informacijonom ratu sve je prisutno, što bi rekli. Ono, za medijski rat svi znate, mi svi na neki način učestvujemo u tom medijskom ratu. To znači da mediji počinju da pričaju neistine, i ja sam u ovoj knjizi to posebno naglasio, da mi živimo u svetu laži, da živimo to je svet ljudi laži. Ovde nisam o tome govorio, ali u svakom slučaju bilo je prilike da govorim američkim predsjednicima koji lažu i koliko su lagali sopstveni narod. Tu imate recimo kod Scott Pecka u njegovoj knjizi Ljudi laži, kad je objašnjavao kako američke administracije i njihov
njihov parlament i senat lažu sopstveni narod da bi napali neke narode, posle nekih 20-30 godina shvate da su prevareni i da su upućeni u ratove i da su tamo ginuli ljudi, a da je to sve izmontirano i da je to urađeno zbog interesa tih moćnika ili kako ih zovu megafinansijeri, ljudi koji vladaju svetom pomoću kapitala ili osvajaju svet dolarom. Dakle, jako je važno da se shvati da informacijna sfera u toj dimenziji gde se govori o medijima, to znači obuhvate radio programe, televizijske programe i štampu. Mnogi od vas u sali verovatno žele da saznaju odgovor na pitanje, da me ne bi neko pitao što dozvoljavam Milomiru Mariću da mi ne da govorim i šta ću ja tamo kad mi ne da govorim. E vidite, to se zove medijski rat. Vi imate recimo situaciju u državi da je država okupirana i sad niko u okupiranoj državi ne sme da kaže car je gol. Niko ne sme da kaže da je država okupirana. Ako dođeš u emisiju da kažeš da je država okupirana, odnosno da je srpski narod okupiran i da je Srbija okupirana, onda je nedozvoljeno, e, zato sam ja došao. Ja sam došao da se uveri narod da je ovo okupirana zemlja, znači da mi nismo u zabludi. Svaki čovjek zna da smo mi okupirani. A pritom je emisija potvrda toga. Znači, ja sam rekao u rečenicu Srbija i Srbi su okupirani. Sledeće što bi trebalo da bude u normalnoj neokupiranoj zemlji, u slobodnoj zemlji, je pitanje novinara, a od koga smo okupirani? Znači, normalno bi bilo da me to pita, a ne da mi ne da da nastavim dalje da pričam. Znači, on ne zna ni drugu rečenicu. On bi me, trebalo bi da me pita, a od koga smo okupirani? Onda bi ja rekao, okupirali su nas oni koji su nas napali. A koji su nas napali? Pa napali su nas Sjedinjene Američke Države i Evropska unija. I to onako, prvo Evropska zajednica, pa preuzela Evropska unija i na kraju Sjedinjene Američke Države. Dakle, i sve šta su uradili na ovim prostorima, kako su došli do toga da smo mi okupirani. Kako, šta znači biti okupirani? Pa znači da nemaš granice, a mi nemamo granice, jer još uvek se nešto raspravlja o granicama, dakle nemamo granice, a imamo deo teritorije pod direktnom fizičkom okupacijom, jer imamo protektorat na Kosovu i Metohiji. Mnogi ljudi još, evo, umeđu vremenu će verovatno zaboraviti da je to naša teritorija, jer da se uče tome političari da zaboravimo da je Kosovo i Metohija naš prostor, a on je ne samo što je naš, nego je teritorija koja nikad ne sme da se napusti i mora da bude naša koliko je bila u prošlosti, toliko i u budućnosti. Dakle, ono što svaki normalan čovjek treba kaže, možemo pristati, potpisati okupaciju. Znači, ja, kad bi bio neko ko ima pravo na to, prvo što bi uradio, potpisao bi okupaciju ili kapitulaciju. Sporazum i potpisujem da smo kapitulirali. I učim decu da smo kapitulirali. I tog datuma, te 1999. godine, 10. juna, potpisali smo kapitulaciju, a oteli su nam tu zemlju Sjedinjene Američke Države i NATO snage i pobedili su nas u tom ratu. I onda svaku sledeću generaciju učim da je to naša teritorija koja ne možemo da se odreknemo i kad tad, što bi rekli, vraćamo se ponovo na taj prostor. Dakle, sad govorim u fizičkoj sferi, možda ne bih, možda bih ja govorio metafizički, možda bih razmišljao da li je moguće na neki drugi način rešiti problem, ali pošto ovaj svet još uvek fizički, pošto su uzusi, standardi, sve je vezano za fiziku, onda je normalno da razmišljate fizički, jer vas ne razumeju, ljudi, niko vas ne razume ako razgovarate metafizički. Dakle, fizički je da taj prostor je fizički okupiran, postoji tamo protektorat, postoje strane snage na našoj teritoriji i oni nisu naši prijatelji. Znači, ne možda kažeš da ti je neko prijatelj koji ti dozvoljava da svaki dan neki objekat strada, da svaki dan neko gubio i ne odgovara za to što ubio. Znači, prosto ne možeš da se pomiriš sa tim da na prostoru na kome smo živeli ne vekovima, nego hiljadama godina, da nam neko priča o tom prostoru, da to više nije naš prostor. Da, nije naš prostor, ali treba da bude kad budemo prvi put se osvestili, kad budemo prvi put nešto sa sobom uradili, kad budemo raščistili sa sobom,
Što znači, naši Srbi to kažu i najlepši način je to, najlepša reč kad se budemo opasuljili, tog momenta počinje osvešćivanje, od tog momenta se postavlja drugačije prema stvarnosti, počinjemo da budemo mudri, jer su mnoge stvari se dogodile u našim prostorima zato što nismo bili mudri. Dakle, mi smo između ostalog, što opet kažu u narodu, čačkali mečku, a to znači da smo se sukobili sa mnogo jačima od sebe i mnoge stvari smo i izazvali, dakle, nismo mi izazvali rat, ali smo izazvali one koji su mnogo moćniji od nas i koji vole da ubijaju i koji vole da raketiraju, bombarduju i tako dalje. U svakom slučaju, ovo je jako važno u toj sferi medijskog rata shvatiti da naša sredstva javnog informisanja nisu slobodna i da je normalno da Milomir Marić ne dozvoljava da mu odgovorim na to pitanje ili da nastavim sa tim da smo mi okupirana zemlja. A ja mislim da ne postoji više niko, osim ako nekome nije dobro, što bi rekao, treba da se leči, da ne zna šta je okupacija i da ne zna koliko je neslobodan i da nije svestan toga da živi u zemlji u kojoj je neizvesna budućnost, zbog toga što zemlju ne vode ljudi koji pripadaju tom narodu. E sad će neko reći kako je to moguće, pa oni su naići, a ja moram da vam kažem da voditi narod podrazumeva da brinete o tom svom narodu i da se opredelite za budućnost tog naroda, a to znači da između ostalog mora da budete svesni i svog neznanja i da pustite da vodi narod oni koji su trenutno najumniji. A kako je to nemoguće okupiranoj zemlji, znači nemoguće okupiranoj zemlji i pomisliti da će okupator dozvoliti da se postave ljudi koji bi mogli da vode Srbiju ka prosperitetu, ka osvešćivanju, onda je normalno da okupator postavi marionete i svuda su u svetu postavljene, da ne mislite da ja sad nešto pikiram na srpsku vlast, svuda na ovoj planeti su postavljene marionete u vlast. Znači, ovo je planeta na kojoj je uspostavljen, već kažu američki diplomate, uspostavljen novi svetski poredak. Znači, po njima nije uopšte sporno. Mislim, na Kissingera i Brzezinskog, njima nije sporno da je uspostavljen novi svetski poredak i da postoje sve institucije novog svetskog poredka. Mnogi ljudi i ne znaju kako je to poredak, ali ovo nije ta tema. Mislim, tema je da shvatimo da su svuda na planeti praktično postavljene marionete. I ja sam imao jedan biser, to sam pre dva dana rekao i u Domu kulture Studentski grad u Beogradu, kada su mene pitali, počeo onaj rat u Libiji, moskovska televizija me zove, pošto sam ja pristao na saradnju sa njima, da povremeno dam neku svoju izjavu za televiziju, i pitaju me kada će prestati taj rat u Libiji. Početak je rata, Gadafi još uvek živ, ja kažem kad postave Borisa Tadića za predsjednika. A Rus me pita, kaže, kako Borisa Tadića, mislim, nemoguće je Borisa Tadića. Pa kažem, treba postave marionetu, treba postave čoveka koji je njihov čovek. Dakle, suština što je, ovaj se zove Boris Tadić, neko je postavio nekog drugog. Boris Tadić nije bio ni državljanin Republike Srbije kada nam je bio dvostruki ministar i za telekomunikacije i ministar odbrane i postao predsjednik države, a da pritom je na brzinu mu ustanovljeno državljanstvo. Govori se o tome, znači da mi, nama postavljaju ljude koji ostvaruju ciljeve tih kreatora novog svjetskog poretka. Pa u tom smislu je važno da se shvati koliko, recimo, mediji mogu da učestvuju i gde vi u medijima imate danas emisiju gde možete govoriti istinu. Gde možete, ja obično kažem ovako, pazite, niko od nas ne mora da bude pametan. Ja ne moram da budem pametan. Ali recimo u emisiji bi trebalo da imamo bar jedan kanal, jedan svoj u Srbiji. Znači da u Srbiji imaju jedan kanal. Neka bude 50 drugih. Pa neka posle gleda svak svoj kanal. Ali recimo ako imaš svoj kanal, i imaš pravo da budeš glup, imaš pravo
da govoriš nešto što misliš. Šta god da misliš u demokratskom sistemu nije greška. Dakle, govoriš nešto što misliš. Jadaš se zbog situacije u kojoj se nalaziš. Jadaš se zbog bus plusa, zbog poreza, zbog toga što ti skidaju plate, zbog toga što ti skidaju penzije, zbog toga što sarađuju sa nekim s kim misliš da ne treba. Mislim, prosto, ako bismo imali jedan kanal, samo jedan srpski kanal u Srbiji, to ne bi trebalo da bude protiv demokratije. To bi trebalo da bude, da kažem, dokaz da postoji demokratija. Ali kako je nemoguće napraviti u Srbiji jedan srpski kanal, a to ne znači da ne bih dao svakome, znači kogod je pripadnik bilo kog roda, da ima svoj kanal i da ima pravo da kaže što misli. Dakle, i to je suština demokratije. I zbog toga sam ja srećen što sam ovako slobodan, pa mogu da vam kažem, u sred Srbije, da smo okupirana zemlja. I da ne, znači, samo treba da razmišljamo šta ćemo. Mislim, u takvom slučaju je velika stvar da postoji uopšte neko mesto gde možete da kažete, pa makar to bilo ovako po nekim skupovima gde, eto, imamo priliku i tako nešto da kažem. Ono što je možda još teže od tog medijskog rata je rat preko školskih sistema. Zamite, u školskom sistemu ne postoji ni jedan predmet koji govori o istini, o onoj meri koja je potrebna narodu. Dakle, ja sam davno, još ne znam koliko sad već godina, to više nije normalno, na primjer, pre 25 godina razmišljao kako je to moguće da mi u fizici učimo istoriju fizike, u hemiji istoriju hemije. U svakom predmetu učimo istoriju, što znači negde, čak i udžbenici kad su najkvalitetnije napisani, oni su već stari 20 godina. Sad zamislite vi iz fizike, ovo je 2015. Imate udžbenik fizike i tamo u literaturi vidite kad je napisan tekst prošlo 20 godina. Za tih 20 godina sve se promenilo, više ništa ne važi od onoga. I tehnika, i tehnologija, sve promijenjeno. I učite dete sa zaostatkom od 20 godina. To je istorija tog predmeta. A druga stvar što je to još i neistina. Druga stvar što je, recimo, tamo u fizici, čas gospodin koga je učila naša državljanka, što bi rekli Mileva, Einstein sam se odrekao svog dela. Pa onda čujete tamo da Stephen Hawking i sam se odriče svoje teorije. Znači, tamo nešto si ubacio u tu fiziku i neko uči godinama, uče se generacije na tome i ispostavi se da to ništa nije tačno. To važi za sve gotovo predmeta, kamoli za istoriju, u kojoj vam napišu potpuno neistinitu istoriju. I uči vam, vaše dete u sred Srbije uči iz udžbenika nešto što nije istina ili što više odgovara zapadu nego vama i prosto vam pokriva mogućnost da vam deca progledaju i da nešto znaju. Ja ću reći samo jedan primjer, to sam isto naveo u ovoj knjizi. Žrnov, to je bilo prethodno ćirilica. Isto sam pokušao da kažem za grad Žrnov da ga je srušio kralj Aleksandar. Ja počinjem sa tim, jesam, kažem, kralj Aleksandar Karađorđević je srušio grad Žrnov na Avali. To je grad tamo gde je sad mauzelej, onaj spomenik neznanom junaku. Meštrović ga je postavio. I sad je što su ovako? To je 1924. godina. Srušili u aprilu uz pomoć inženjerskih jedinica, lepo sravnio kralj. Srušio srednjovekovni grad, Žrnov ili Žrnovan, tako ga zove jedno i drugo, na rimskim temeljima, ni manje ni više, i niko od nas više ne uči da je Žrnov uopšte postojao. Dakle, nemate u istoriji ni jedan podatak i ne znaju ni istoričari, znači ne svi, samo pojedini istoričari, kao što je naš Slobodan i takvi, mislim na Jarčevića, mislim da, baš mi je drago što će biti ovde, a što i sad ovde, dakle, bit će ovde pred vama i znači, ljudi koji teže istini i bore se za istinu, znaju, ali svi ostali ne znaju jer nemaju od koga da nauče. A zašto je važan taj Žrnovan ili Žrnov? Pa zamislite, kralj je srušio to. Ali kad je srušio? Zato što on bio u masonskoj loži, u istoj loži sa Meštrovićem i što je Meštrović njemu bio šef.
I onda i praktično je uradio po nalogu i srušio je nešto što bi sad nama bila velika turistička atrakcija i mnogo ljudi bi došlo tamo da pogleda šestu po veličini tvrđavu u Srbiji. Možemo nabrojati na pamet ovih pet pa ćete vidjeti koliko je to važan objekat koji mi nemamo zato što nam je kralj postao mason i što je postao internacionalista. I onda sam spomenuo, posle tog internacionalista je došao nam gospodin Josip Broz, isto internacionalista, pa posle tog internacionalista nam je došao gospodin Slobodan Milošević, isto internacionalista, naravno sa svojom komponentom Mirom, koja je komunista, i posle njih naslede i petooktobarci, internacionalisti koji se zovu globalisti. Jer mi sad sve vreme živimo u tom svetu u kome nisu naši vladari vezani za sopstveni narod, oni imaju neke druge interese, rade za nekog drugog. E tu jeste najveći problem srpskog roda i mi ćemo to plaćati sve dok ne budemo imali nekoga ko vlada sa nama, a brine o nama. Dakle, naš je osnovni biti problem i nećemo uspeti da stvorimo neku izvesniju budućnost sve dok budu vladari radili za nekog drugog, jer je onda njima važno šta misle megafinansijeri, šta misle MMF, šta misle STO i OEPS i slične organizacije, pritom ja mislim, ne znam čak ni da li su dovoljno obrazovani, da li uopšte znaju, na primjer, šta je napisao Pierre-Marie Galois u vojnom delu kada je govorio o MMF-u i potpuno raskrinkao tu instituciju koja je jedna od institucija koja poništava finansijske sisteme svuda na planeti, pa između ostalog i na našem prostoru. Mi smo to jako dobro platili preko ljudi koji su se uključili u te sisteme, pa tako da smo dobili, eto pišem opet ovde, onda G17, pa posle G17+, ljude iz Svetske banke koje i dan danas drže u Srbiji finansijski sistem u svojim rukama i praktično nam ne dozvoljavaju da stanemo na noge u toj finansijskoj sferi. Dakle, još jedna komponenta neoružena oblika agresija. Kada govorimo o školskom sistemu, možda je još teže od svega što nam se događa to što su zaboravili dve jako važne stvari koje ja istražujem. Ja istražujem moć misli, a došao sam do moći misli i reći ću vam zašto i kako, i dušu. Onog momenta kada su isključeni školska sistema, ajde kažem, naučni pristup mislima, kada mi ne znamo, nemamo vaspitane vaspitačice, što bi rekli, svi smo u toj sferi nevaspitani jer prosto nismo obrazovani, nismo učili o mislima. Ne postoji ni jedan predmet u kojoj se uče misli. Neko verovatno misli da je to predmet logika u kome je Mihajlo Marković uspeo da zasnuje one principe mišljenja i pravila razmišljenja, ali nije isto razmišljanje i pravila razmišljenja, a nije isto misao. Dakle, mi ne znamo šta je misao, a pritom se zna šta je misao. Dakle, ako bismo znali šta je misao, onda bismo drugačije se ponašali, jer bi vodili bismo, ne znam da to može tako, računa o tome kako mislimo, brinuli bismo o tome kako mislimo, jer iz toga kako mislimo proističu naše reči, a onda već je briga o rečima postavljena kako treba. Dakle, posle toga kad vi nešto kažete, vi pokrećete, znači mi smo pokretači sa svojim rečima, odnosno sa informacijama, pokretači života, jer informacija je ta koja utiče na događaje, znači ona stvara događaje. A kad vi nešto ponašate se u određenom smislu, onda vam to prelazi u naviku, a navika formira karakter, a karakter sudbinu. Dakle, taj niz je jako važan da se shvati, jer kad bismo mi to učili u školi, onda bismo tačno znali šta to sve treba da znamo i kako da se ophodimo, kako da sebe čuvamo, a i druge ljude od toga šta mislimo,
pa zatim šta izgovaramo. Događalo mi se, verujte, nekada, sećam se čak kad sam trebao da postanem portparol u Vojsci Jugoslavije, nešto sam rekao bez veze, mislim, ne, kažem ja ovo, nisam htio da kažem. Pazite, jedan dan pre, sutra treba da imam konferenciju za novinare i ja svojoj supruzi kažem, a i ovo nisam htio da kažem, a kako ću ja to sutra ako mi se desi da mi nešto izleti ko malo pre nisam znao da izgovori nešto, e, kako ću ja da kažem svom pretpostavljenju da nisam htio to da kažem, a kako ću da objasnim nekome koga sam tom rečenicom možda povredio, a mogu sam da zavadim, što bi rekli, i institucije međusobno i čak i države međusobno, jer ipak kad se portparol neke vojske, onda svi prate šta si ti to izgovorio i o čemu govoriš, i govoriti vodi računa o odnosima, o sadržaju reči i sve te stvari. Dakle, definitivno čovek mora da nauči da misli, a ne može kad ne uči nigde. Ne, znači, nema predmeta. Ako neko zna da postoji neka škola u kojoj se uče misli i šta je to misao, neka mi kaže da ja to ne znam. Znači, mislim da ne postoji ni predmet gde se uči o mislima i da ne postoji ni jedna škola u kojoj se o mislima uči, a pritom svi mislimo. I koliko puta počinjemo rečenicu ja mislim. A verujte da ako ste dovoljno hrabri, kad vam neko kaže to ja mislim, treba da ga pitate, a kako to radiš? Šta ti to znači ja mislim? Neće niko znati da odgovori. Znači, naravno da mi imamo nekako predstavu o tome šta je to misao, ali teško bismo mi formulisali to što radimo, jer ne znamo, jer nas niko ne uči. Mi uglavnom šablonski učimo i prenosimo znanja, što bi rekli čak iz sa generacije na generaciju, ali uglavnom oponašamo nekoga i nekog citiramo kad govorimo neko navodno svoje znanje. Ali, još je opasnije što ne učimo o duši. Pazite, duša, znači sve vreme sam u školskom sistemu i uticaju informacija na naš život. Duša se sastoji od psihe i uma.